Penica Tara voli Mateju, Monika mene, ja Taru. Samo da Mateja zavoli Moniku. Ša očajan, suočen sa istinom Nenad Aleksić Ša je otišao u rajski vrt, kako bi sa drvetom mudrosti otkrio sve što mu leži na srcu. Ša je pre svega komentarisao svoj odnos sa Tarom Simov, ali i osjećanja prema Moniki Jovanovski, ja ne znam šta da kažem i šta da mislim, ispadam sve gori i gori, ubija me odnos sa njom, rekao je Ša Tari. Sa Monikom ne komuniciram, ali je jako cenim i poštujem, ona je sjajna devojka, ali ja ne želim njoj da dajem lažnu nadu, mada tu je i Tara. Tara jedno priča za stolom, a ispod jorgana drugo. Ja ne želim to, ja volim Taru, ispada mi budala i kreten i zbog toga, dok imam emocije da zavaravam Moniku, ne želim to. Znam ja da mene Tara ne voli, ali ona ne da nikom da ima njenog bivšeg. Nas dvoje nismo u vezi, niti ćemo biti, objasnio je Ša. Sa Monikom možda propričam, ali ne verujem, dokle god imam emocije prema Tari. Moniki sigurno nije prijetno, vidi se da joj prijem, ali bih ja bio stvarno smrad kada bih to uradio, ona se ne bi snašla kada bih joj ja zavrteo mozak, govorio je Ša. Tara voli Mateju, njoj niko drugi nije bitan, rekao je reper o mogućem pomirenju sa Simov. Znači Tara voli Mateju, ti voliš Taru, tebe voli Monika, još samo Mateja da zavoli Moniku, nasmejalo se drvo. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.